Mašine, dobro, jedan zanimljiv bend. Ajde da pričamo o samoj konstelaciji benda i šta se zapravo tu desilo. Jako zanimljivi ljudi na jednom mjestu. Da. Iskreno, sigurno sam da si silno zadovoljan s jednostim nastupom. Šta imaš da kažeš svojim članovima benda? Pa svi su vrhunski muzičari, svi smo se našli tu, da kažem, za taj neki hard rock stil. To je to. Ja sam, prvo sam morao da izaberem dobrog bubnjara, a osim od bate tu je Mićaš meni baš onako kvalitetan, stvarno kvalitetan bubnjar, da nema šta da se kaže. A i pričali smo i pre toga, pre nego što smo uopšte ušli u band, pričali smo o tome šta bi sve voljeli da radimo zajedno. Pokazao sam mu i autorsku kakvu melodiju imam, njemu se to sve svidelo i rekli smo mora da radimo zajedno definitivno. Odmah sam prvo njega izabrao, posle sam izabrao oca, pa Stefana Panena. To je idealan spoj, zaista. Iskreno tako djeluje. Još sa vokalima koji su zapravo jako dobre vokale. Jedno i drugo, mislim, Nevena je stvarno izvukla svi noć. Pa oni guraju sve, mi smo im da. Tu pratnja, čvrsta i to je to. Kada pričamo o autorskoj pjesmi, pošto ti, ajmo, aranžman i muzika, kako jeste se podijelili ili? Pa ovako, muziku, da kažem, glavno tu glavne melodije sam radio ja. Aranžman, svi se dogovaramo, ali najviše Mićaš, najviše bubnjar tu. Šta ćemo, kako, da će da ide refren, da ćemo da stanemo, da ćemo ovako, da ćemo onako. A tekst rade, znači, pevači i moj Ćale. Koliko ti je zapravo teško ili lako raditi sa Ćaletom, pošto eto sad imamo priliku da zapravo razgovaramo i vodimo ove intervjue, a to te nismo pitali prošle nedelje kad si zapravo bio sa cijelom familijom. Koliko te Simo puštao zapravo? Pa Simo me uvek pušta da budem svoj, tako da nemam stvarno problema. Meni je baš olakšavajuće što radim sa ocem. Ovdje kažeš, ja neću čitati puno, ali kažeš ovdje, ja nisam vaš, ja nisam isti. I tu ćemo da stanemo sa tvojim pisao. Tekstom. To je Simo pisao, što znači da ipak u tekstu postoji, što se aranžmana tiče, malo i tebe i njega, zar ne? Da, pa svi vredno radimo, svi učestvujemo na autorskoj. Moja, da kažem, ta glavna melodija i ono, šta ćemo da sviramo, odakle će da ide, šta će. Je li ličnija ova ili prošla pjesma? E, pa prošla je kompletno moje delo. Znači, ono, tekst, muzika, sve. I ona meni jako znači, jer to su stvarno moje emocije. A ovo sada, ovo je samo dobra rokačina i dobra svirka, zaista. Znači, ja da čekam da izvedemo. Baš smo se našli svi za ovu autorsku. Pa iskreno jeste. Jeste da je nezahvalno pitanje, ali jesi... Nevezano to što si bio s porodicom prošle nedelje, si više zadovoljan ovom konstelacijom. Je li ovo za tebe potpun bend? Jeste nezahvalno pitanje, razumijem šta sam te pitala. Pa ali... da, pa ja najviše volim kombinaciju ja, brati i otac. I meni je tu sve ostalo da se razumemo, osim nekog ženskog vokala, eventualno klavijature, meni je tu sve ostalo višak. Kad bi ja mogao da se pitam za pravila, kad bi mogao stvarno da biram kako ja hoću, to bi bilo tako. Eventualno znači ženski vokal, i da svira klavijaturu i nama je stvarno niko više nije potreban. A ovako, ja sam zadovoljan i jednom i drugom kombinacijom, međutim sada sam malo više zadovoljan jer ovi vokali, da kažem, imaju iskustvo u ovom žanru, imaju koncerte iza sebe u ovom žanru. Istina. Samo to se malo čuje, nisu neki tremaroši, nisu, znači, i to je to. I dobro, onda bi mogli realno reći za kraj, kao što si ovdje napisao, ja imam život, imam snove, niste u pravu, ja mogu bolje. Da. Tako da ove nedelje očekujemo ne bolje, očekujemo i tekako bolje sa hard rock nekim da, zvukom. Definitivno. Ilija, hvala ti na razgovor. Hvala tebi.